Poštovani kolege, dobar dan, dobrodošli na konferenciju fudbalskog kluba Trial. Današnja konferencija posvećena je najavi trećeg kola Mozart Bet prve lige Srbije. Dakle, u nedelju od 17:30 gostujemo Radničkom iz Sremske Mitrovice. Utakmica se igra u Mačvanskoj Mitrovici. O očekivanjima pred ovaj meč danas će govoriti šef stručnog štaba Dejan Branković i Igor Uroš Rašković. Šefe, evo, prošlo je već neko vreme, imali ste, da kažem, dovoljno vremena da se upoznate sa igračima i da ih pripremite za ovaj meč, pa da čujemo kako ste se pripremili. Pa, nažalost, prva utakmica je protekla kako je protekla, negativnim rezultatom. Imali smo malo više vremena sada da se pozabavimo modelom naše igre. Potrudit ćemo se protiv Sremske Mitrovice to i da pokažemo na terenu. Radili smo, da kažem, ove nedelje na pripremi za samu tu utakmicu protiv Mitrovice. Analizirali smo i Mitrovicu, gledali smo i utakmicu koju su igrali za vikend. Radi se o jednoj čvrstoj ekipi koja na domaćem terenu igra takmičarski u nekom sistemu kao što igramo i mi slično. Tako da nadamo se povoljnom rezultatu iz Mitrovice. Što se tiče kadrovske situacije, da li su svi igrači na raspolaganju? Pa jesu, prethodna dva dana smo imali malo blagih nekih, da kažem, ajde povreda, ne mogu da kažem povreda, nego možda i baš do tog velikog opterećenja i ritma koji smo imali protiv grafičara. Uroš je osetio malo bol u loži, Dule Stević takođe se osetio mali blagi blok, pa smo morali da ih odmorimo dan, dva, da bi bili danas na današnjem treningu i do kraja nedelje fit za nedelju i za meč protiv Mitrovice. Hvala puno, puno sreće u nedelju i nadamo se da ćete nas obradovati i doneti tri boda. Hvala vam i mi se nadamo da ćemo da prekinemo niz i tu lošu seriju i da krenemo da dolazimo do boda. Hvala puno. Uroš je jedan stabilan prvoligaš, vas čeka, pa da čujemo šta vam ti poručuješ iz slačionice. Pa da, sigurno, radi se u jednoj kvalitetnoj ekipi koja godinama igra i ono uvek je u sredini tabeli ili gore, tako da sigurno neće biti lako, ali spremamo se cijele nedelje, ukazano nam je gde smo grešili na prošloj utakmici i na pretprošloj, tako da želimo to sada da ispravimo i da krenemo uzlaznom putanjom i da se vratimo sa pozitivnim rezultatom iz ovog gostovanja. Hvala puno, izvolite s pitanjima. Da li su na vidiku još neka pojačanja i da li je sada Oslavić prva opcija na golu? Pa znate kako, doveli smo Maslarevića i zajedno sa Simićem su u konkurenciji oba dvojica. Još nisam odlučio da li će početi Maslanović ili Simić, ali su oba dvojica u opciji za sledeću utakmicu protiv Mitrovice. Da, naravno, da očekujemo još dva pojačanja koja će nam se priključiti u toku nedelje. Još uvek smo u pregovorima, nismo ništa još definitivno dogovorili, dok ne budu naši, ne budu potpisali za nas, ne mogu da kažem da su došli kod nas, ali još jednog centralnog beka, ofanzivnog veznog i napadača očekujemo do kraja prelaznog roka da pojačaju naš tim.